Kao i svakog ponedeljka i danas proveravamo šta su nam zvezde smislile za ovu nedelju. Naravno, za to je zadužen astrolog Vladimir Vlajić. Zdravo, Vladimir, i dobrodošao. Bolje vas našao. Ja nisam zaboravila. Prošlog ponedeljka si rekao od ove nedelje sve bolje. Jest. E, je li tako ostalo? Većini horoskopi. Većini, dobro. E, drago mi. Imamo mlad mesec u četvrtak koji opet najavljuje neki novi krug, da tako kažem, neke nove početke, neku, pa rekao bih, i bolju energiju za većinu horoskopskih znakova, odnosno podznaka. Vage slave rođendan u ovoj nedelji, tako da svim vagama koje slave rođendan u narednih 7 dana, da im poželim srećan rođendan i bit će tu, boga mi, dobar taj njihov godišnji horoskop, obzirom da su godišnji horoskopi takozvani solari u astrologiji, idu od rođendana jedne do rođendana sledeće godine. Pa da krenemo od vaga u znaku podznaku, trebalo bi malo da prekontrolišu oči, generalno zdravlje nije loše, ali vage koje osjećaju problem malo sa vidom, ne bi bilo loše da urade neku kontrolu što pre. Što se tiče slobodnih vaga, ovo je super nedelja za zaljubljivanje, mogućnost ulaska u neku ozbiljniju emotivnu priču, bilo zaljubljivanje, bilo ulazak u vezu, sad kako kod koga, zavisi naravno od samog horoskopa, ali jedna dobra nedelja za njih. Kod zauzetih vaga u znaku podznaku od četvrtka, od ovog mladog meseca, kreće jedan vrlo interesantan period, malo strasti, malo tenzija, tako bit će tu nekih kreativnih ludosti kod njih. Što se tiče poslovnog segmenta, malo ih nervoza tera u izvesne promene, da tako kažem, neće ih držati mesto kada je u pitanju ova nedelja. Ovo je jednostavno period nekakvog raščišćavanja kada su u pitanju poslovni odnosi, neke nedoumice koje su imali u prethodnom periodu. Svemu tome će doprineti i šefovi koji će biti prosto malo nervozni i vršit će neku vrstu pritiska, ali vage će se izboriti uspešno sa svim tim. Što se tiče škorpiona, u znaku podznaku vratni deo kičme može da im predstavlja problem u ovoj nedelji. Emotivni segment, ovo je nedelja nekakvih drugih šansi kod škorpiona u znaku podznaku. Mogućnost da im se neko iz prošlosti vrati, da li su bili u vezi ili je to bila samo neka muvaža, kako god. Ovo je dobra nedelja za zaljubljivanje kod njih, ali kažem sa nekom poznatom osobom ili kroz neku poznatu priču. Što se tiče zauzetih, ovo je nedelja koja je show program, mogućnost izvesne ljubomore, a škorpioni kad su ljubomorni, to nikad nije naivno. Što se tiče poslovnog segmenta, početak nedelje, znači danas, sutra, ponedeljak, utorak, da se paze izvesnih greški koje mogu da prave u poslovnoj komunikaciji, u nekim potpisivanjima. Prosto nekako neka brzina ih tera da prave možda čak i neke nepromišljene što kontakte, što odluke u ovoj nedelji, koje će na kraju morati da peglaju, ali dobro, znači će se inteligentni škorpioni, jer je ovo ipak nedelja izvesnih srećnih okolnosti za njih. Ne moraju baš previše da rizikuju, ali bit će ovo dobro. Što se tiče strelčeva u znaku podznaku, respiratorni organi su im na udaru tokom ove nedelje. Emotivni segment za slobodne strelčeve u znaku podznaku, malo tajne veze, tako neki izazovi koji će ih gurati napred kada je u pitanju ova nedelja. Imaju jednostavno lude ideje, pa sličan se sličnom raduje i tako će im biti kada je u pitanju ova nedelja. Kod zauzetih strelčeva u znaku podznaku ovo je do četvrtka period nekakve ljubomore, tako malo nekih čudnih napetih odnosa. Od četvrtka je situacija definitivno bolja kada Venera pređe u njihov znak, znak strelca. Osjećaće se drastično bolje, lepše, lepršavije i sve ide nekom uzlaznom putanjom. Što se tiče poslovnog segmenta, opteretili su se sa mnogo obaveza, mnogo ideja, planova i zbog toga mogu da se raštrkaju, prosto da budu rasejani, tako da strelčevi je savet da nekako poslože po prioritetima da rešavaju stvari u narednim danima. Oni su generalno kampanjci po prirodi, pa neće se pomeriti dok nekako ne dogori i to je neki njihov fazon i kada je u pitanju ova nedelja. Inače su strelčevi u znaku podznaku u jednom malo periodu letargije, odnosno lenjosti, pa se teško pokreću. Ipak stoji ili neka povišica ili neka nagrada za neka pređašnja zalaganja, tako da kao što rekao, bez obzira na sve,
Stelčevi su deca sreće. Jarčevi u znaku podznaku su malo umorni, može da ih muči, možda čak i žučna kesa. To je uvek u holističkoj medicini aspekt nekakve ljutnje, pa malo da se oslobađaju tih nekih negativnih emocija. Slobodni jarčevi u znaku podznaku preko ili u društvu prijatelja mogu da upoznaju nekog interesantnog. U slučaju da dosta rade, mogu čak i preko interneta, tako da sve nekako dolazi u obzir kod njih. Interesantan emotivni period. Što se tiče zauzetih, malo su hladni, malo su kruti. U odnosima sa voljenom osobom drastično im je bolja sledeća nedelja. U ovoj nedelji tako neka njihova prava priroda je u prvom planu. Što se tiče poslovnog segmenta, ova je nedelja povoljnih poslovnih ponuda ili finansijskih dobitaka, tako da imaju čemu da se raduju. Jarčevi su najveći karijeristi u okviru samog horoskopa. Rešavaju nekakav spor ili nesporazum koji je postojao u prethodnom periodu, kao da će smanjiti neku vrstu pritiska koju su imali u prethodnom periodu, nekog aspekta trpljenja. Od četvrtka sve bolje, bolje će se i organizovati, posložiti stvari i stvarno od četvrtka jedan bolji period za njih, bar kada je posao u pitanju. Vodolije da vode računa kada su u pitanju povrede, mogućnost nekakvih problema vezano za krv, krvnu sliku i ne bi bilo loše da provere taj segment. Emotivni deo, dosta flertova kod slobodnih vodolija u znaku podznaku, ali ne bih rekao i ulaska u emotivnu vezu, bar kada je u pitanju ova nedelja. Što se tiče zauzetih, malo su vodolije strožije u odnosu prema voljenoj osobi kada je u pitanju cela ova nedelja. Moj savjet vodolijama u znaku podznaku koji su dužim vezama ili brakovima je da malo spuste loptu, nekako su onako kriterijume vrlo podigli, vodolije to umeju. Što se tiče poslovnog segmenta, jedna malo čudna i naporna dinamika kada je u pitanju ova nedelja. Neka šteta kroz neke impulsivne reakcije može da se desi tokom ove nedelje, tako da vodolijama je savjet da isto tako malo uspore, bit će ipak nekih povoljnih poslovnih prilika, da li za promjenu posla, da li za zaposlenje, nije sve tako crno. Što se tiče riba u znaku podznaku, ovo je nedelja u kojoj mogu da se prehlade, da vode računa o virusima i kičma isto tako može da im bude problem. Slobodne ribe u znaku podznaku tokom ove nedelje može da iznenadi neka simpatija iz prošlosti. Emotivni segment za zauzete ribe u znaku podznaku je bolji, imaju bolju komunikaciju tokom ove nedelje i neke financije će se kod njih poboljšavati, pa samim tim i njihovo raspoloženje. Što se tiče financija i tog poslovnog segmenta, malo su nervoznije zbog para početkom nedelje, ponedeljak, utorak, sreda. Od već srede popodne kreće jedan bolji period kada je u pitanju poslovno-finansijski segment, neke povoljne prilike, povoljni poslovni dogovori, pregovori za njih, to će maksimalno iskoristiti i sve stiže, ali one imaju osjećaj kao da im stalno nešto fali. Izgubljene, zamišljene ribe, nije kod njih ništa toliko loše i mislim da će to ukapirati tek tokom sledeće nedelje. Kad se u pitanju obnovi u znaku podznaku, klasičan njihov problem nervoza tokom ove nedelje, emotivni segment za slobodne obnove u znaku podznaku je odličan. Mogućnost ne zaljubljivanja, već ludog zaljubljivanja kakvo obnovi u znaku podznaku prosto i vole. Što se tiče zauzetih obnova u znaku podznaku, isto tako prisutan je nekakav nemir duh kod njih, mogućnost bogami švaleracije, nekih dobrih prilika i kod slobodnih i kod zauzetih ovnova u znaku podznaku, pa neka povedu računa šta rade. Što se tiče poslovnog segmenta za ovnove u znaku podznaku, ovo je nedelja koja će im biti malo napornija, obzirom da su oni puni energije, puni nekako elana, sve ide nekom smanjenom dinamikom, ništa nije loše, ali ne ide onako brzo kako bi oni to prosto želeli. Prevazići će ipak izvesne kočnice krajem ove nedelje, kao da će uskladiti prosto ritam sa ljudima iz svog okruženja i bitno im je bolja sledeća nedelja jer će taj segment prosto da se izniveliše kod njih. Što se tiče bikova u znaku podznaku, da vode računa u urogenitalnom segmentu i endokrina može da muči izvesne bikove u znaku podznaku. Slobodni bikovi u znaku podznaku imaju priliku, to jest može da se desi neka fatalna privlačnost,
bikovi su jedni od najvećih hedonista u znaku, podznaku, tako da ono što očekuju ili priželjkuju, baš to mogu da dobiju u ovoj nedelji. Pazi šta želiš, možda ti se ostvari, je rečenica za njih. Što se tiče zauzetih bikova u znaku, podznaku, ovo je nedelja u kojoj ne bi trebalo da budu impulsivni, brzokleti, nešto, neke brzo izgovorene reči mogu da im se obiju o glavu, a pritom su oni u nekom periodu kada nešto cepidlače, tako da teraju prosto mak na konac. To je nešto što te neke unutrašnje borbe će u stvari za njih biti najveći izazov u ovoj nedelji. Poslovni segment, kao da razrešavaju neke narušene odnose iz nekog prethodnog perioda, to će im doći kao neko olakšanje, naročito ti odnosi koji su se zakomplikovali u prethodnih 10 dana. Ovo je jedna dobra nedelja za njih, prosto kao da će im pasti kamen sa srca, jedno bitno olakšanje. Neki kompromisi će se isto tako desiti da bi se nešto ostvarilo, odnosno bikovi u znaku podznaku će napraviti neke kompromise da bi stigli do nekog cilja i da bi došli do nekog očekivanja olakšanja, recimo tako. Blizanci u znaku podznaku trebalo bi da vode računa o imunitetu prvenstveno, to je da ga jačaju. Što se tiče emotivnog segmenta za slobodne blizance u znaku podznaku, ovo je nedelja u kojoj će se pokrenuti. Više su se bavili nekim praktičnim, da kažem, stvarima u prethodnom periodu. Nekako jake strasti su prisutne kod njih i imali su mnogo mogućnosti da biraju. U stvari, više su bili okrenuti ka flertu nego ka nečemu konkretnom. U ovoj nedelji će se to nešto nekako konkretizovati kod njih i bacit će se u akciju. Što se tiče zauzetih blizanaca u znaku podznaku, preokupirani su nekako malo sobom i zbog tog nekog malo egoističnog momenta mogu da ulaze u sukob sa voljenom osobom, pa prosto neka malo čuju partnere ili partnerku, uživaću nekim zajedničkim aktivnostima, samo da se pokrenu u tom pravcu. Poslovni segment za blizance u znaku podznaku je takav da je u ovoj nedelji bolja organizacija i bolja dinamika u poslovnom okruženju i poslovnim aktivnostima i tokom ove nedelje mogućnost nekakvog iznenadnog dobitka u drugoj polovini ove nedelje. Da li je to neki projekat, da li je to neka povišica, kako god, neko prijatno iznenađenje za njih. Što se tiče rakova u znaku podznaku, njih može da muči želudac. Emotivni segment za slobodne rakove, moram da ih obradujem tokom vikenda, mogućnost zaljubljivanja. Jedna vrlo interesantna osoba može da uđe u njihov život i to je nešto što će ih baš onako prodrmati iz korena. Kod zauzetih rakova u znaku podznaku su pojačane emocije, kao i u nekom prethodnom periodu. To rakovima ume da malo ne prija, jer su oni najveći emotivci u okviru horoskopa, ali nekako će oni to na svoj način da prosto ishendluju. Što se tiče poslovnog segmenta, kao da će menjati neku taktiku u komunikaciji sa klijentima, poslovnim saradnicima i to što budu nekako i kozmetički promenili, doći će do nekog očekivanog uspeha, tako da rakovima u znaku podznaku uz neka minimalna prilagođavanja jedan fenomenalan period. Šefovi su im doduše malo naporniji kada je u pitanju ova nedelja, ali odnos sa kolegama, koleginicama je super u ovoj nedelji i to bi trebalo da iskoriste. Lavovi u znaku podznaku su malo nervozni, možda malo problemi sa krvnim pritiskom i to je nešto što bi trebalo da kontrolišu. Emotivni segment za slobodne lavove u znaku podznaku, mogućnost da im se pojavi neko iz prošlosti, a boga mi postoji mogućnosti da taj neko nije baš slobodan. Vrlo moguće će biti jedna i druga priča u ponudi, tako da neka im je sa srećom, lavovi vole izazove. Što se tiče zauzetih, lavova u znaku podznaku od četvrtka su malo impulsivniji, malo nervozniji. Početak nedelje, prva polovina nedelje je sasvim okej, ali druga polovina nedelje je prosto malo nervoze. Što se tiče poslovnog segmenta, razrešavaju neku zbrku iz nekog prethodnog perioda i to će im doći kao olakšanje sredinom nedelje. Savet im je da ne donose nikakve impulsivne odluke ponedeljak, utorak, sreda, kao da će se baviti nekim porodičnim poslovima i u poslovnom segmentu će im se krajem nedelje otvarati neke nove poslovne mogućnosti, dosta povoljne za njih. I na kraju device u znaku podznaku, da se paze prehlada, emotivni segment za slobodne device, pa već izvesno vreme njih
njih jure, one su u centru pažnje. Device nekako ne umeju malo da se izbore sa tim, umeju da budu previše skromne i moj savjet devicama u znaku podznaku je da se odluče, da se pokrenu, nije im loš period. Što se tiče zauzetih devica u znaku podznaku, ovo je neki period promjena, kao da će nešto nožem da se seče ili će da se ulazi u brak ili će da se razvode ili će prekidati neke ozbiljne veze, prosto kao da će želiti da menjaju neki status u tom emotivnom segmentu i ja da im poželim puno sreće u tome. Što se tiče poslovnog perioda, tu je već bolja situacija, nema tu rizikovanja, nema tu nekih loših stvari, znaju gde idu, kuda idu i to će i ostvariti. Velike promjene na bolje stoje kod većine devica u znaku, podznaku, nešto što, o čemu su brinule, nešto će pretvoriti u svoju korist. Jednostavno, kao da će se neka situacija preokrenuti u drugoj polovini ove nedelje, nešto će gledati iz nekog potpuno drugog ugla i nešto što ih je opterećivalo, kao da će baš pretvoriti bukvalno u svoju prednost i negde krenuti jednim dosta dobrim putem za njih.